Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana i nalazim se na sunčanoj Floridi, što je više nego očigledno. Pridružite se, zapratite kanal, ujedno da se zahvalim svima koji su u prethodnom periodu, znači najveći broj ljudi do sada je zapratio kanal, hvala. I preporučiti ako znate da nekog zanima. Inače, moj kanal je baziran sve opšte na duhovnosti, na određenim tehnikama, na samospoznaji, rad na sebi, kroz moje dugogodišnje iskustvo u tom polju. Današnja tema će onako malo biti izvučena iz konteksta. Ja sam izdvojila, već sam u prethodnih par videa, tamo negde na nekom drugom kanalu gde gostujem, pričala, pominjala sam što ja smatram, kako ja gledam na stvar, da će ove tri pozicije, naravno, samo generalno, doneti jako veliku promenu čovečanstvu. Kad kažem čovečanstvo, mislim da će započeti jedno novo doba, da će nas uvesti u neke malo veće promene, u neke bitne promene između ostalog, i onda sam na osnovu toga izdvojila ova tri aspekta. Naravno, svaki od ova tri aspekta u detalje će praviti i dalje aspekte sam za sebe i kroz vreme, i Pluton ide 20 kusur godina, tako da neću ulaziti u te detalje. Ovo je više onako jedna, kako bi rekla, generalna pozicija, znači generalno gledano, ne u detalje, jer postoje trenuci kada će ti tranziti i ove pozicije tri koje sam ja izdvojila za danas raditi svaka za sebe određene aspekte sa ostalim planetama, opet na mnogo većem, na mundanom nivou. Tako da ovo nije nikakva prekognicija, ovo nije nikakva vidovitost, ovo nije nikakvo predviđanje, ovo nije nikakvo gledanje. U jako puno videa pre ovoga vezano za astrologiju možete naći moj lični, kako bi rekla, stav. Smatram da je astrologija bitna nauka u našem životu, da mnogo može da nam pomogne na svim nivoima. Mislim da mi još nismo dospeli svojim duhovnim razvojem na taj nivo da zaista možemo da i razumemo i da upotrebimo astrologiju, između ostalog, pa i u dnevnom životu na pravi način, ne da nešto gledamo i da pitamo neka pitanja koje zaista u trenutku možda i nemaju neki smisao. Ja im ne sudim, ali generalno ne. Znači, ja se ne bavim prekognicijom, budućim događajima, da nešto pogađam. To je najpogrdnije, mislim, ono kao reč koja može da se upotrebi kada je astrologija, ta reč mi onako zapara uši. Pogodio si ili nisi pogodio, mislim, nema tu šta da se pogađa. Isto tako, kažem, želim da proširim vidik, želim da astrologija, bar iz ovog mog ugla, u ovih par minuta ovde, ponekada dobije jedno drugo svetlo, da se osvesti na jedan drugi način, da astrologija nije pogađanje, nema tu pogađanja. Da li vi možete da očitate nešto u trenutku? Slažem se da da. Da li to može da se poistoveti, da bude istina? Slažem se da da, ali ne treba tome toliko pridavati značaj, jer ja gledam sa jedne sasvim duhovne, mnogo visoke duhovne lestvice, da bez obzira da li vi predvidite određeni događaj, da će se on zaista desiti, da li on bio plus minus u dualnom svetu, pozitivan ili negativan, da se vi njemu radujete ili da ćete da vas boli i da ispaštate zbog toga, to je nebitno. Bitna je lekcija koja se, znači ako vi niste naučili tu određenu lekciju, onda će se to ponavljati. Tako da to pogodio si nešto nema mnogo smisla. Ja sam imala par puta primere, nema ništa od pogađanja, sve dok je pozadina naučena i dok pozadina radi svoje, dok ste ispunili tu poziciju, vi ste na dobrom mestu. U protivnom se gubi smisao. Tako da sam ja izvela ovde Saturn u ribama, Uran. Da, ovo je, pošto ja jako loš program imam, da vas opomenem ovog trenutka, stavila sam alarm. Ako vam se sve ovo dopada, ja vas molim ovog trenutka da stavite like. I obrnuto, da zapratite kanal, ukoliko niste zapratili, pomaže radu kanala.
ja želim da kanal razvijem, da on jednostavno radi svojim punim kapacitetom, da što više ljudi čuje nešto, dovoljno i jednom čoveku od ne znam koliko hiljada ljudi koji će čuti i u bilo kom vremenskom pečatu ovo što ja imam da kažem, samo jednom čoveku da pomogne, moja misija i moja dharma je ispunjena ovde. Ovo se ja nisam ovoliko prosvetlila, ovo je svetlo, da vam kažem, u tom jednom kontekstu. Težim ka tome, ali to nije to, ovo je borba sa svetlom. Na Floridi sam sunce u zenitu, gde god da sednem, ja se ovde ne vidim. Ja znam da imam pozicije planeta da malo nestanem, ali ne baš ovoliko. Ok, Saturn u ribama. Uran u biku i Pluton u vodoliji. To su ta neka tri koje sam ja u jednom trenutku, kako bi rekla, videla u vremenu u kome se ovi tranziti dešavaju i čuveni reset, kada čujete dođete do nekog reseta, čovečanstvo ide ili u neku totalnu propast ili ide u neko totalno zlatno doba, sve je super, i mi ćemo odjednom sad svi postati svetlosna bića. Znači ima tu više teorije na marketu, to je isto jako bitno. Lično mislim, znači bez ikakvog suda uopšte i zalaženja bilo gde, 2019. pardon, i 2020. su bili ključni trenuci. Opet kažem, ovo se ne svodi na pogađanje, jer niko, retko ko, znači niko, crtica niko, nije seo i rekao, ok, ove planete prolaze tu i prave aspekte i desit će se to i to. Svi smo mi mogli da kažemo da će biti određeni težak aspekt, da će biti određene restrikcije, ali nikom nije moglo da padne na pamet, niti je izveo celu priču da kaže, aha, u Kini će se desiti to i to, napravit će se ili pustit će se ta i ta bolest, bla bla bla. I ceo svet će literalno biti na lockdown, totalno zaključano, ono, sedeli smo ko mali miševi sa svojim kućama. Znači, to nigde niste mogli da vidite pre toga. Mogli ste da čujete sve ostalo. Tako da i ovi tranziti nose određenu verovatnoću, poziciju i mogućnost ka nekim stvarima. Da li će doći konkretno, ako se ja pitam i moj uvid, do ponovo nekog zatvaranja, neće. Zato što ja ne vidim da išta ovde od ova tri koja smatram da su bitna, zato sam ih izdvojila, imaju poziciju baš za neko zatvaranje. To smo prošli, to više nije zanimljivo. Uradilo se to što se uradilo, postigla se određena količina rezultata tim zatvaranjem. Dali smo svi biomaterijal i svoju genetiku i sve svoje otiske, provereno iz više puta. Znači, to test nije rađen samo jednom za tu bolest koja se pojavila, da ne pominjem, ovo je ipak YouTube. Znači, taj test je rađen više puta, znači potvrđeno je da osoba ta i ta ima taj genetski profil, znači sve je lepo stavljeno u bazu podataka, ceo svet je opet uzet, jer ceo svet je bio zatvoren i vi ste svuda, 99,9% bili uslovljeni, gde god da živite, Indija, Afrika, Amerika, Beograd, vi ste bili uslovljeni da zbog nečega, posla, kretanja, izlaska iz zgrade, ne znam šta sve ne, da date određeni otisak, odnosno da se proveri da nemate tu bolest da bi se vratili na posao ili što god da. Jer je tako bilo lepo napravljeno, tako je sistem funkcionisao. Ja ne zalazim u teorije zavere, da li to zaista jeste bilo namerno ili je bilo slučajno, bitno je šta se dobilo time. Ja sam recimo zaključila da čovečanstvo samo za sebe akcijom iz 2019-2020 nije baš u svesnoj poziciji i možda sam zato i malo pojačala ovu svoju praksu da jednostavno postavim stvari iz drugog ugla, da možete da čujete iz opet nekog drugog ugla. Jer ako su svi potrčali tamo da se boje za svoj život i za nešto i da se guraju tim redovima i da ne podnose drugo ljudsko biće, ako je neko jeste primio ili nije, onda je to meni samo bio pokazatelj da mi nismo trenutno na dobrom mestu. Znači, ako ko u neko doba, ono, Auschwitza i ne znam, neko okrene telefon i kaže tamo su ti i ti ili ovaj se nije primio ili šta god, postao je opasnost svima nama, onda mi kao čovečanstvo nismo na dobrom mestu. Tako da, kad pogledate bazu, sasvim je nebitno da li je to nešto smišljeno, čovek sede u laboratoriji i baš smislio ceo projekat, ili se to desilo zato što je taj trenutak tih
planeta i pozicije u tom trenutku trebao. Ja mislim da je to bilo ključno Pluton u Jarcu, konjunkcija Saturn u Jarcu, znači jedan vrši to kompletnu transformaciju, drugi vrši restrikciju, zajedno jedan karmički. Sad opet zbog dualnosti u kojoj živimo u dualnom svetu na planeti Zemlji, tako i planete imaju svoj dualan koncept, manje više uglavnom, jer iz svake te priče vi možete da uzmete maksimum ili da dobijete onaj minimum što je ostao, ta dva su samo tu prisutna. Ako se ja, opet kažem, lično pitam, ja ne verujem zaista da ćemo mi dobiti, pogotovo sa ovim retrogradnim hodom trenutno Saturna i Plutona, ne verujem da ćemo dobiti ponovo neku pandemiju, da li ona bila slučajna ili namerna, nebitno je u ovom kontekstu. Ne mislim da je to. Prvo, to više nema potrebe. Mi smo dovoljno ušli u digitalizaciju, dovoljno je povučen keš, dovoljno je, ne znam, rekla sam, uzeti su otisci, tako da ne vidim to. Šta može da se desi sa Saturnom u ribama, baš onako 1 na 1, kažem, čisto okvirno, jeste preispitivanje vere. Znači, hrišćanstvo će doći, to sam rekla, na veliki udar i možemo da kažemo pravoslavno, između ostalog, vidimo to sada sa Rusijom, da će tu doći do jako puno preispitivanja. Evo vidimo da je Ukrajina, recimo primjera radi, samo promenila Božić sada. Znači, to su samo indikacije i otežan taj period. Inače, sa Saturnom u ribama, nažalost ili kako god bilo u Božjoj promisli, može da dođe do velikog čišćenja. Znači, ribe kao finalna vera, kao 12. polje, kao nešto nama totalno nepoznato, kao kraj nečega, kao čišćenje, i Saturn koji je karmički, koji tu, koga više u tom trenutku, ako možemo tako da kažemo, da stavimo te atribute, ne zanima šta je ko uradio do ovog trenutka. Ovog je Saturn kroz ribe je, ako bi moglo da stane u jednu reč, je vera. Znači, vera u sebe, vera u Boga, vera u čovečanstvo, vera u sve što je ispravno između ostalog, i to će doći na test, znači sa te jedne strane. I opet kažem, može doći do jako puno čišćenja. Sad, da li će to čišćenje biti neophodno? Čišćenje je neophodno, znači, samo ako treba. Ja nisam ni za kakav scenario nekih apokalipsa i ratova, mislim, to meni sve ne postoji, zato što, kažem, podigla sam to na jedan nivo gde se ni ne bavim time na tom, doći će do neke. Ako vama treba da vi naučite određenu lekciju i vi uporno ne učite, nego ponavljate razred, pa ponovo, pa više nema kud, onda dođe neki oblik, to mi je najlakše pomenuti iz Biblije, Sodoma i Gomora. Znači, to su taj arhetip mitološki gde vi vidite da kada se nešto napuni, kada ta energija krene pa pređe, i onda kad se to skroz napuni, dođe do pucanja, odnosno dođe do čišćenja. Znači, ako mi kao čovečanstvo ne možemo da se probudimo sa Saturnom u ribama, što će se inače zahtevati od nas na totalnu saosećajnost prema svemu, prvo prema sebi i svojim osjećanjima, prema svim svojim što mi treba da uradimo prvo u našim životima, porodica, svi ostali ljudi, planeta, Zemlja na prvom mestu, onda da, nažalost, Saturn će pokrenuti jedno malo jače čišćenje tu u ribama, u smislu ako ne može milom, znači da zaista se prepustite toj veri i tom Bogu, a sad je trenutak Saturn u ribama, onda će morati da dođe do nekih opomena i opomena i opomena, i onda se mi probudimo i onda mi krenemo da verujemo i u Boga, onda mi tražimo pomoć, onda mi molimo, onda ćemo mi sve uraditi samo da opet nama bude dobro. Saturn, ratovi, bolest, glad, između ostalog beda, nemaština, tuga, uopšte da ne ulazim u tu jednu priču. I ribe, što može da bude viši stepeni, može opet da bude viša ili niža oktava, isto ribe i Neptuna, jedno uzvišeno božansko i totalna predaja Bogu, i obrnuto čišćenje, znači niža faza. Ovde može jako puno, kažem, težim da ovi videi ne traju dugo, jako puno može dođe do eskalacija epidemija sa narkoticima, i to pre nego što se ko ima problem sa time ili bilo kakvom vrstom adikcije, Saturn to ovog trenutka podržava naredne 2,5 godine. Aha. Ako vam se sve ovo dopada, molim, stavite like sada, ovog trenutka, ili preporučite kanal ili zapratite ovaj kanal. To je bio alarm ponovo.
Jer ja za toga, ja odgledam ceo video, vidim da ni u jednom trenutku nisam rekla kao stavite like, pa to je sada to, onda sam rekla upali lepo alarm da se podsjetiš. Tako da Saturn podržava kogod ima problem trenutno sa bilo kojom vrstom adikcije, obsesivno-kompulsivno ili šta god, podržava da pomogne ako ste rešili da pomognete sebi na tom putu ili obrnuto, može da dođe do eskalacije epidemija, beskućnika ili ne znam čega sve, određenih isto bolesti, ali bolesti koje već jesu, može da bude i pandemija, ali ovde više nije pandemija te vrste kao što smo malo pre rekli, nego pandemija nečega, znači, ili beskućnika ili ljudi koji imaju problem sa adikcijama, da prvo dostigne vrhunac i onda lepo da krene da se očisti između ostalog. Kažem, ovo je samo ovako i opet uvek imamo izbora. Ako mi imamo veru u svom srcu, bez obzira na nacionalnost, na veroispovest, religiju ili šta god, gde god pripadate, nijedna religija ne kaže ubi drugog čoveka, budi loš prema drugom čoveku ili to nije jedna religija. Znači, sasvim je nebitno veroispovest kojoj pripadate u ovom trenutku, bitno je da svaka kaže Bog i ljubav. I ako se držite samo toga, svako u okviru svoje religije, pa i praktikujte ako vam je tako lakše, opet držite se toga, držite se vere. Jer ja mislim da vera je jedino i visoka svest ono što će da pomogne. Radit ćemo život na selu isto, sad sam pomešala, već sam krenula na Uran u biku, selo, a na kraju šta imamo od sela? Ako dođe do zaista malo jačeg čišćenja, nama je kao ljudima na planeti Zemlji to onda neophodno, znači da znate, to je tako jedan apsolut i onda u tom trenutku ili do novog nekog projekta kao što čujemo, jedino na koga možete da se oslonite ste vi i vaša svest i vera u Boga. Sve ostalo će biti beskorisno, jer ni neće biti na raspolaganju da se između ostalog za to uhvatite i da vam to pomogne. Generalno, niti se ti novi ratovi vode tako jedan na jedan ili na nekom bojnom polju ili neki gladijator ili neko puškaranje ili šta god. Ako se zaista negde bude poveo rat, to će više biti sa neba, bit će bacanje nekih raketa, čega, svega, nečega ili nažalost malo jači koncept, odnosno to poslednje oružje koje je čovek već upotrebio na Hirošimu ili Nagasaki, uopšte neću ni da pominjem. Pozicija Urana u biku. Urana u biku, zašto Urana u biku? Zato što, kažem, ako samo izvadimo te neke stvari iz tog konteksta u ovom trenutku i ako pomenemo zašto Uran u biku, zato što ako kažem da Uran može da se vodi kao svetlo i finalno svetlo i ako nešto nije spremno da primi određenu tu količinu svetla i naprednog, znači da idemo napred, onda mora da dođe do promene. Tako da Uran isto ima tu simboliku, ja ga zaista nikada nisam doživjela kao neko ko je morao nešto da mi razoruši u životu, da bi mi sagradio. Znači Uran u jednoj reči je mir iz haosa, znači konfiguracija mira svetla iz totalnog haosa. I on je ušao u znak bika, što je jako bitna stvar jer planeta Zemlja, naša majka, se nalazi u simbolici znaka bika. Tako da sve što se dešava, naravno, pošto mi živimo na toj istoj planeti, rekli smo mali milion puta da planeta itekako može bez nas, da mi smo ti koji ne možemo bez planeta ovog trenutka. Ja, nažalost, očekujem negde i promenu reljefa, zato što Uran već ulazi u konjukciju sa nekretnicom, Algolom, koja se smatra veoma malefična, meduza, odsečena glava i u par reči tu su skoncentrisani strahovi. Znači ako uzmemo, baš onako kao u slikovnici, znači ako uzmemo Urana koji vam nosi određeno svetlo i određenu promenu i neko novo doba, možda priprema za doba to čuveno vodolije ili to zlatno doba ili zlatno doba Kali Juge ili 5. dimenziju ili 105. dimenziju, kako god je vama to lakše da shvatite u ovom trenutku, nešto novo, nešto bolje. Ako to Uran nosi sa sobom,
ako smo mi prepuni strahova, znači nismo otpustili, jer u svim religijama kaže otpuštanje, letting go, attachment, znači što treba da se otpusti. Ako mi se držimo čvrsto, pošto bik voli da drži, bik je veoma statičan, u simbolici sve bika ne voli da se menja, onda šta se dešava, pogotovo na nekretnici i pogotovo kada se baci svetlo, primjera baš ovako radi, kada Uran baci svetlo na sve naše strahove. Da li ste radili sa svojim senkama? Da li znate koji su vaši strahovi? Da li ste se ikada pokušali da oslobodite jednog straha, banalnog, od malog mrava do, ne znam, zaista nekih velikih? Radila sam meditaciju koga zanima za oslobođenje straha, jer strah nije realno. Ništa ovde između oslog nije realno, pa ni strah. Tako da, kada Uran krene u svoju misiju da nam da nešto novo, neko novo doba, neku totalnu promenu, ovo je planeta Zemlja, pričam zaista generalno, planeta Zemlja će to moći da odradi. Da li ćemo mi moći da odradimo? Radit ću kod Dolores Cannon. Dolores Cannon je rekla da će se Zemlja podeliti na 2 dela prvi put u istoriji ne znam čega, da će svest ljudi koji su spremni za promenu i za novo doba, da će se bukvalno Zemlja energetski, pošto je ona hologram između ostalog, podeliti na 2 dela, da će biti svest ljudi koji su napravili neki progres i koji su se oslobodili svega i pečata i karme i svega sa Zemlje i da će ostati ova druga Zemlja da pati ovde u tom drugom kontekstu. Ako se, kažem opet, ima jako puno teorija, ovo su sve moja izlaganja, ovo su sve moja razmišljenja, kroz jako dugo vremena utrošenog i rada na sebi i rada sa drugim ljudima na svim nivoima, jako bitno naglasiti, i mentalni, i emotivni, i fizički, i duhovni, svi mogući nivoji. Tako da taj Uran možda negde promeni reljev Zemlje, možda negde se pojavi neko novo parče Zemlje, neki novi mali kontinent ili šta god, ili negde se ocepi parčence Zemlje, zato što on ima i tekako veliku poziciju. Znači, mesto na planeti Zemlji koje trenutno najviše drži i neće da se menja uporno, znači da li su to opet neka tamo mesta zabita u smislu da narod ne želi da podigne svest, ta mesta će stradati u smislu jednostavno imaće jako puno problema što više Uran ulazi u što više Uran ulazi u konjunkciju sa Algolom. Ima tu jako puno, to može sad da se secka do detalja, da se gleda i tranziti, da se poveže sve kompleksno, ja ovde kažem izvodim. Znači, stavite akcenat, ako povežete ovu veru iz Saturna u ribama, znači, ko veruje u Boga ne može da ima strah. Znači, toj priči je kraj. 2019. 20. ne sudim ljude, ne sudim nikom. Svako ima svoju promisao, svako je biro trenutak kada dođe, kada ode. Zato kažem, gledam sa jednog drugog nivoa, koji je otišao tada, on je trebao da ode tada. Zato kažem, vera i strah, eto te dve komponente ako bi mogla da izvučem. Da li ste ikada radili, ima jako puno na mom kanalu i bit će svega, kako se osloboditi tog straha. Kažem, 2000, vi ako imate veru, znači u kog Boga, sve je jedno, ili boginju verujete, vi ne treba kao vernik da imate nikakav strah. Tačka. Znači, to je apsolut. I sad ne možete u isto vreme da verujete u Boga i da imate strah. Ta dva jednostavno ne mogu zajedno. Jedno je apsolut i drugo je apsolut. Vi ste puni straha, ovde je Bog i znači ta dva nikako ne mogu da idu zajedno. Zašto vidimo da dosta ljudi, po nekoj teoriji ako kažemo, jer kažem te teorije su nebitne i kako kažete neko je teoretičar zavere, to smo isto rekli da je jako bitno šta govorite. Znači, ako vi kažete da sam ja teoretičar zavere, vi automatski pravite neprijatelje od mene, jer ja sam neko ko vas zavera, ko vam želi loše. I nemojte kupiti tako lako te entitete, etikete i opet ništa niste uradili. Znači, kažete ta osoba ima svoje mišljenje, nemojte reći ta osoba ima zaveru, jer ako kažete zavera, znači moj komšija pravi neku zaveru ili ja pravim zaveru protiv njega. Znači, to je automatski, odmah ste stavljeni u osu neprijatelja. Ako kažete on ima jedno viđenje, a ja imam drugo viđenje, to je okej, onda dajete i slobodu, dajete širinu i otpuštate sve to između ostalog. Tako da iz te
pozicije, rekli smo, je samo pokazano da čovečanstvo nije baš u najboljoj formi, ako smo svi potrčali da se bojimo toliko za svoje živote i da to ne možemo da prepustimo Bogu. Znači, ja ne kažem na jedan glup način da sad ne treba da se lečimo ako smo nešto bolesni ili šta god, opet postoji jedna druga strana tih bolesti, ali mislim da je to bio početak, onako jedan dobar svega u materiji početak. To se dešava na jednom drugom nivou mnogo pre i mnogo ranije, ali pošto se spustilo u materiju, Saturn u Jarcu, Pluton u Jarcu, konjunkcija, spustilo se u materiju, znači na zemlju, da mi prolazimo to zatvaranje i probleme sa bolestima, sa pandemijom koja je mnogo odnela i na psihičkom nivou. Možda neko nije stradao fizički i napustio ovaj realm, ali dosta ljudi je stradalo i emotivno i mentalno i psihički ili kako god. Isto tako vidimo da dosta ljudi koji su primili, znači, te određene tekućine u svoja ramena, vidimo da umiru od srca. Zašto od srca? Zato što je napravljeno u laboratoriji, ja mislim tako, da targetira određene, prvo ja lično smatram da je virus koji je da li napravljen u laboratoriji ili slučajno ispao ili nastao ne znam gde, opet kažem to je nebitno, je bio jako i nisko frekventivan i onda je, kako bi rekla, sad vidimo da dosta ljudi umire od srca, znači srčana, oni su znači u nižoj toj dole služili frekvenciju, prva, druga, najvjerojatnije borba za život, strah, drugo polje i prva vezano za materiju, a ako mi već idemo sada ka jednoj određenoj, ako planeta Zemlja sa ovim Uranom ide ka određenoj visini, onda tu puca srce ne može da izdrži. Sa ovim Saturnom u ribama, kažem, ne verujem, meni barem, nema simboliku nekog zatvaranja, nema tu šta da se zatvori kad to ni ne postoji. Ribe, to je totalni taj koncept da to ni ne postoji. Sad, kako može se zatvori nešto što ne postoji? Ono je više bila materija, pa smo dobili dole, taj mentalni sklop se pretvorio u fizički realm, znači zatvaranje, jer smo u mentalnom delu zatvoreni nekim svojim strahovima, od nekih bolesti, ko zna čega, spustili to i sproveli i videli smo da je dosta ljudi tu. I dan danas, meni tužno to izgleda da je dan danas, znači uopšte nemam, kažem, meni, jer i morate biti sa medicinske tačke gledišta, morate znati malo bolesti i prvo i kako nastaju iz duhovnog dela energetskog sklopa i obrnuto virus, kako se širi između ostalog, da neki ljudi dan danas nose neke rukavice, maske i puno opremu, kad smo malo te ni zaboravili na sve to u tom nekom. Tako da Saturn u ribama može da dođe, ako postoji teorija da stvarno nešto jeste, znači idemo, ako postoji teorija, da stvarno jeste bilo ubrizgano nešto i što ne bi trebalo da bude ubrizgano, neki metali ili čipovi ili imate isto dijapazon da birate šta je ubrizgano, onda može da dođe, kako bi rekla, znači, ovaj Saturn u ribama je imao tu simboliku, znači čišćenje, da jednostavno negde nešto tu sada, jer kažem sve se pomera, sve ide, ako ste vi na toj frekvenciji da ste zaista primili nešto i ako to sad ne bude išlo sa sledećom vibracijom, onda će to da dođe jednostavno između ostalog u sukob. Da li će neko da pritiska tamo dugmićak u onom simpatičnom skeču, ima skeč neko radi na YouTube-u, mislim da iz Bosne čoveka, da pritiska kada on glumi onog valjda Bila i viče evo jer ćemo da ga sklonimo, sklanjaj ga, ne vredi, klikni baš je onako bilo posle parodija, ali opet kažem može da dođe do čišćenja. Uran smo malo samo pomenuli, kažem ja ovo mogu da pominjem i to nije svrha, hoću samo da izvučem skeleton ove tri koje ja smatram da će napraviti neki novi reset, neku novu svest, da će se narod opet probuditi. I poslednje što mi je ovde ostalo da izvedem, Uran u biku, dok ne zaboravim, idite na sela, sadite, ne znam šta radite, a totalno ljudi nesvesno ne kapiraju da biste išli na selo morate da imate celo domaćinstvo, znači i zubara i lekara i veterinara i ne znam, sve morate da imate na tom selu, niste samo vi izolovani na nekoj planini.
Onda kažu izvor pitke vode. Šta se sad desilo s izvorom pitke vode? Po vazduhu svašta nešto leti, padne u vodu, voda je dole zatrovana, padne na zemlju, zatruje biljke, automatski nije čista i tako dalje. U redu je selo, ali uvek imajte svest da to nije vaš spas, da je to samo jedna u trenutku alternativa bolje. I zašto selo? Zato što će grad doživeti baš prženje, možda sa tim 5G, 6G, čime god, i grad će mnogo više biti manipulisan možda u jednom trenutku, kažem, ako do toga dođe, ali ja opet ne vidim da će na tom nivou biti. Mislim više da svest na planeti Zemlji će da već spušta dole ovo sve što živimo sada i kažem, nema tu predikcije. Ako se svi ovog trenutka literalno probudimo i zagrlimo drugo ljudsko biće i volimo sebe, imamo veru u Boga, znači mi smo automatski u svetlosnom dobu, znači ovo ništa poništeno. Ako nismo, ako smo ignorant, da ignorišemo, ako ego vlada, ako materija i pare, strah od života i svi mogući strahovi, XYZ, predačka linija, karmički otisci, znači može u nedogled, ako je to još uvek dosta prisutno, onda smo u jako lošoj poziciji i onda, kažem, mora nekako da dođe negde nešto, jer sve je frekvencija, ovo se sve svodi na to da je sve frekvencija. Tako da to selo da, ok, ali imajte u vidu, samo osvestite to vaše selo u smislu šta vam je zaista potrebno. Šta ako krene stvarno nešto iz vazduha da ide, onda je vaša hrana automatski zatrovana, šta ćete sa tim, ili životinje će da mislim, može to da ide baš u analizu, kažem, ne bi sada, ali bitno je osvestiti između ostalog i to selo. Pijaće vode, ja ne znam da li ima još uvek pijaće voda, sve je otišlo pod monopol, gde na svetu još uvek ima izvorski čista pijaća voda i razmišljajte i o tome. I opet, da li to može nekako, konkretno mogu da uzmem primjer Srbije koja se desila, prvo je išlo, ne znam, kiše, pa je ono sve isturilo, pa je onda naišlo, ne znam, žega valjda, pa su onda naišlo oni neki, ne znam ni kako se zove, stvarno iziljam, neki ćelijski, ne znam, samo to je etiketiranje koje nikuda ne vodi. Oblaci, u životu, znači onakve oblake ni u photoshopovima ne možete da napravite koji su stizali iz scene, onaj grad koji je padao i sve to, znači džabe vama vaše selo ako postoji tako nešto, da li Bogom izazvano ili ljudskom glupošću izazvano, u vama je u tom trenutku nebitno. Bitna vam je ta stanca gde ste vi, jer kažem, ako se ikada borba bude vodila, vodit će se na vaše slabosti, vodit će se na vaš mentalni sklop, vodit će se na vaš duhovni sklop i ove 3 planete vam to između ostalo kroz ove tranzite i tekako potvrđuju. Znači, vodit će se kroz vašu veru, koliko ste se odaljili od Boga, drugi navodno Hristov povratak i tako dalje, Uran u biku, promena na zemlji, u svakom slučaju stoji da li smo mi spremni, da li mi dižemo tu svest da zajedno promenimo i obrnuto. Pluton u Vodoliji, sad je trenutno se vratio 29. stepen Jarca retrogradno, da počisti i da postavi neke stvari u materiji, znači retrogradni hod planete, vraća neke stvari unazad, rekapitulacija gradiva, ono kad učitelj dođe i kaže, sada vidimo kako smo mi shvatili to gradivo što smo predavali, znači rekapitulacija nekog gradiva koje smo već prošli, uglavnom je retrogradni hod svih tih planeta i tih pozicija. Materija, znači sad će opet, ako dođe, kažem opet, ne vidim neko zatvaranje, ne vidim taj scenario bolesti, više vidim after efekat, više vidim posledice zaista šta se dešavalo 2019. i 2020. Ne vidim novu, kako bi rekla, neku tu pandemiju, kako god je vama lakše. Više mislim da ova pozicija donosi posledice
onoga što se desilo, zato što je retrohod za obe planete, između ostalog i druga čiji su znaci, promenili su znake obe planete. Jedan je Saturn ušao u Ribe, Pluton ulazi u Vodoliju. Već je ušao, vratio se malo retrogradno, da još završi šta treba povodom materije. Tako da vidite, banke padaju, ne znam, ali mislim opet i da je to izazvano ili je veštački, vama je nebitno. Bitno je da uvek idete sa promenom. Promena se dešava, to je jedino što mogu da vam obećam, je da se promena dešava 1000%. I znači, ukačite se na promenu i idite sa promenom. Jer ako se ne budete menjali, sve što je, ostaje čvrsto i nije sklono promeni kada treba da se menja, znamo da počinje da doživljava težak period, odnosno stradanje neke vrste. Tako i ovo. Pluton u Vodoliji, da, može svakako, ne znam, neka nova era u digitalizaciji, još više u robotima, u ne znam, ovome, onome, ali sa druge strane Pluton u Vodoliji isto tako može, zato što ima tu isto bipolarnu osu, može da bude između ostalog i promjena nivoa, pošto u Vodoliji čovečanstvo, ljudi, svest, znači kažem, ako može da ide iz oba, ako ćemo krenuti ka robotima, to nije dobro za nas, jer promisao svevišnjeg kreatora nije finalna za nas da mi budemo roboti. Kada je Bog stvarao ovaj svet, mnogo smo se odaljili od te tačke kada je Bog stvarao svet, i tad kad ga je stvarao, njegova promisao za sigurno nije bila finalna kao šta mogu ovde da napravim, kao ajde da finalna highlight bude da ljudi postanu roboti. To nije naš finalni, jer tako se ne vraćamo nazad Bogu, tako ostajemo ovde na zemlji. Razvijela sam teoriju o robotima, tek ćemo pričati, a kome će oni da služe onda ti roboti? Ajde da naprave, znači ostavit će 10.000 najboljih tech software people, i kome će ti roboti da služe, znači šta ćemo sa ostatkom čovečanstva, mislim, ne može nikako da padne negde, jer kažem, onda Bog neće dozvojiti, ako mi zaista krenemo više ka robotima, šta će onda biti sa ostatkom, ne znam koliko ljudi na planeti Zemlji, nešto tu ne ide, ali opet imamo moć Pluton kroz Vodoliju, jednu mnogo jaku energiju, da promenimo svest, eto samo jednu simboliku da uzem, znači svest kod ljudi da se promeni, da smo više okrenuti, čuveno, eto može se aplicirati doba Vodolije, da smo okrenuti jedni ka drugom. Pričat ćemo dosta, ovo sam baš onako krenula, kao sve da pobedim ovo svetlo, ali nažalost ne radi. Pričat ćemo dosta o svemu, zapratite ovaj kanal ukoliko vam se sve ovo dopada, stavite like, preporučite nekome, pišite komentarima, ja sam zaista zahvalna za sve. Šta još tu može da se kaže? Ako hoćete da diskutujemo, najvjerojatnije ću posle ovoga ići malo live kod kolege tamo na drugom kanalu. Tu smo, javite se. Sve najbolje do sledećeg slušanja, gledanja, šta god.